Neću. Jana. Jednom ti, jednom on. Sad on, pa ti. Ajde, odbranila. Sad daj, sad Jana. Jana. Molim. Kad ti izmakne ona... Mene? Koga napako dobiješ? Ja čvrsti njega. Aha. Bobomico, ubit ću te. Sad Miša. Uđe prut. Uješće te kuma. Jo, ma nikako ti nije dobro. Kako god okreneš, ona je nezadovoljna. Pogon babu. Prečka. Idi da, sad sutra do tu. Aha, kuma uze loptu. Sad ti, ajde. Beži taj učkur, Milorade, zamotaćeš se. Eno, donesi onu loptu, otkovaj ti onu. Ono, beži, ima stršnje, beži. Beži, beži, ima buba. Buba, boka. Hvataj, Jano. Jano. Ajde sad ti. Tu Boka šuta. Ajde. Beži Boko da Jana šuta. Porodne se. Boka. Pa tebi treba pola sata da ti šutneš. I Jana dade gol. Mišo, Boko, prljave ti ruke, šta skrivio? Jana dade gol. Nije svidao više. Aj sad ti. A gle, on se uvrnuo Savko pileći batak. Opet ote ovaj lop. Opće Boka, Uzmi koju malu, šutaj malu. Malu šutaj. Daj sad kad on počne. Šutni je tamo. Beš udar će te Miša loptu, beš. A, branila sam. Aj sad ti šuta. O, grabi i odnese. Pa di ćeš, što si pobegao s loptom? Da ga vidi. Pa idi šutni loptu, nemoj plakati sam.